Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ću ja malo da se unakazim. To jest da pokušam nešto, jebi ga, malo ću da se solidarišem. Ja sam Giletu unakazio prošli put, pa ajde sam sebe unakazim. Inače, dopustio bih Giletu da mu unakazi, jer on trenutno prehlađen, jedva i snima, kamoli pa da sad udiše u ovom novo jaka neka boja, nešto, neki miris. Što ćemo raditi sad? Nabavio sam neku boju. Koja beše boja? Tamno brown. Da, tamno brown. Nije mala crna, brate. Ja sam teo u crnu da se u crnim skroz onako da budem. Teo sam da se u crnim skroz, razumeš? Kao što se Giza uplave, onako imate Gizin klip, možda pogledate, imate u deskripciju Gizin kanal. Odite tamo, to je jedan od skorašnjih klipova, će vidite. Gde sam ga ofarbao, brate, unakazio sam ga. Fora što ja ću sad probao mene ljudski da ofarbam. Sam sebe ću da farbam, imam tu četkicu za zube, brate. Znači samo ako utopnem i ono, lagano sve. Treba i bradu farbam. Ljudi, bradu farbam. Hoću da se napravim. Ljudi, obrve će mi strčati, moraju obrve farbu. Jebote, ja sam to zaboravio. Pa što, da li obrve da farbam, a? Lele, koliko sam ga najebao. Dlake u uši, u nos, sve to mora da farbam. Vede, farbamo pa dok ne stignemo, jebe ga. Jao, brate, bit će ludilo. Ali Giza, kažem, novo peče, brate, i o to sam ga najebao, kad ima da mu peče sve živo. Nema veze. Imamo ljudi ovdje farbu, tamno brown, nije mala crna. Kada sam u crnu jebio, nema se. E sad ovo paniče, ćemo da razbijemo ovo, ali mnogo, nećemo mnogo da stavljamo, ne znam koliko da stavim, pola-pola, bret. Pola-pola ću stavim sad. Ajde, ništa, prvo stavljamo ovo. Ha, vidite to ružje što imamo, gle. To je sve pod ružje, bret, gle, fazon dobar. Sad meni to ne treba mnogo, bret. Op, ujebote, ja me prevara me. Jurno, bret, ovo mnogo, nema veze. Lele, farbam se ljudi, prvi put u životu, mora da vidim kako je taj osjećaj i kakav je. Ladno, brown boja, a pogledaj koja je bela. Koja je fazon? Dobre. Dostane za drugi put. Nema, pola sam stavio možda. Pojma nema. Nema veze, sad ovo treba da promešamo ovom četkicom. Dok se ne sjedi. Tako beče, a? Da, da. Miriše na ljute paprečići, vete. Liš! I na solnu kiselinu, i na esenciju, i na ksirće, i zejtin, ja li znam, na salate neke. Ovdje mislim da je malo, ali ću da dopravim ako zafali. Evo, gledaj kakvo je. Mužgavo nekakvo, sivo, brate, uopšte ne liči na tu boju. Ono Gizino beše plavo, ali bukvalno plavo. A farbalo je su žuto. Se pogireš me ti tamo, bijem te u glavu. Ništa, krećemo, brate. U, kakvo je ovo, brate, uff. Ne veze, farbamo se, krećemo akciju, dobro. Biću crnac, brate. Mora zalepim za glovurdu. Brate, da mi izvineš, kolika mi glava, treba mi pet kutije. Da mi je farbalo celu glavu. Brate, majke, sad aca da čuvam bi zabavao ima, već. Ovo ne može bi zabavao ima veću glavu od mene. Gle, kolika mi kosa kad podinu, gle. Perce imam na glovurdu. Ne znam, ja ispromošujem garantovano, osjećam, brate, nekako. Veće mi kose nego Gizi, brate, i to mnogo. Fino osjećaj, brate. Giza kaže pečeve, ništa ne osjećam. Možda ti tek počne, brate. Gle, peruta li spada. Brate, mnogo, ne mogu šampon da radim kako treba, brate, bava me. Jedan drugar, brate, to je drugar u ćale, se farba, stavi, sipa u šake, promeša, ćale, gotovo, nema tu. Čekaj da ga slepimo malo. Valjda je dobro ovo ko da se radi, ja pojma nemam, brate. Znaš li kog ličim sad, na onog Kalauza iz Pljačka Trećeg Rajha, brate. Tako se beše film zove, na njega ličim onako kad ga zalizali, onako kao u banku kad išao da pljačka, brate. Morat ću da dopravim ovo, nema ni za kosu, kamo li za bradu, brate. I za obrve treba da ima. Znači sad samo farbam ovaj prednji deo, da kažem, koji vidim, a posle moram napamet ovamo, jebem li kako ću farbam to i što ne vidim. Ma opet mi miriše na ljuti papričice, brate. Uff. Mnogo grozno. Pojma nemam, znači gde sam prešao, gde nisam, veze si nemam, bijem pozadine gde. Šta li sam uradio, ja pojma nemam, mora se posle gica da me pregleda.
gdje nisam odradeo da me doradi. Sada razmazujem samo, jebem li kako radim. Kada mi reče ima neku čitavu četku za ovo, ja kažem nema šanse, znači ja ću sa četkicu za zubi vrati. Ja sad dar sam se zajebao, nisam, ja nemam pojma. Ali ovo za sad ide okej, okay. Sad koliko ću pogoditi pozadi ne znam. Nekako radim na osjećaj, znači ono, tako isto kad parkiraš, ideš u rikvrc na sluh, onako, kad čuješ da čukneš negdje, tad se zastavljaš, to ti je parkiranje na sluh. Kao što ja sad se farbam na sluh, brate, to jest na osjećaj. Brate, počne mi se steže kosa, češ pravim neki razdiljak, neku fazon, neki oko. Uka bi trebao oko večito da mi stane, i da ne mora se šešim više, brate. Ali spada nekva pršina iz kosu. Šta li mi ovo, meni bi bio pojma, ne. Mora da dopravim, ljudi, ovo. Ču pređem još neki put ovo, za svaki slučaj. Da, ovo. Ono, možda sam promušio negdje, pređem ponovo šta. Opa. Mada za bradicu će mi treba, brate. Za bradu će mi treba isto. Ej, šta sam ja doživjela da se farbam, brat. Kao da imam 60 godine, ne. Koliko imam godine? 24. Tako beš. Gle kako se steže, ovo počinje da crni, brat. Gle, evo napravi ga, onoga ič nema, nestade, brat. Novo sam, novo, kao da nestaje farba, ne znam. Skupa je lepota, ljudi. Lele, počeli pipa u šiju, pa mi ladno, brate. A, već mi crni, brate! Pogledaj koliko mi crna kosa sad! Koliko zajedno! Jebote, ja ne ličim sebe. Pogledaj koliko crne sam, ne! Kako ću se ucrnim sad, brate, to jest tu da se ubronim. To će bude pobjeda. Ljudi, završena kosica, idemo na bradicu. To je to. Mada ovo, ja bukvalno brijem se često. Gle brada, novo mi svetla brada, sad ću da je rešim, brate, kao da, bude, da ne bude svetla. Buj jebote, ali je gusta. Neće da ide. Vajda će da ispadne lepo, da će, ne znam sad, pošto su različite nijanse moje prirodne boje, brate, brade i kose, vajda će isto nijanse da bude posle, možda, pošto s obzirom da mi je brada svetlija boja, postoji mogućnost da i svetlije primi, drugačije primi boju, bo možda bude svetla brown dole, brate. Mislim, ne dole, nema brada. Zbavno sam. Uvasno di ja. Dajte neki parfem, brate. Ili neku čarapu, onu prljavu, da ima sveži. Pošto ovo opasnije 17 put. Ću se nakaradim, znaš li kako? Ajme na obrve, ne, na brkove. Ovo ispod dost, mamu mu jebim da umre s tonom. Tugo, bože. Lale, koliko to na kosa, brate! Lale! Nemam nikakve povlastice, radim tu kod crnac. To ću sad ja počnem pevam, brate. Idemo na obrve. Mac, kad se crnim, crnim se sve, brate, nego nemam dlake u nos. Mislim, možda imam, ali ne vide se, još nisu izašle. Još se nisu uporedile. Ček, mora da ih malo idem nakradno, da ih ofarbam s druge strane. Ljudi, suzim i oči. Novo sam naneo ovaj sprej. Sprej. To je to. E, ljudi, to je to, 10:10, ništa, u 10:30 sam imao posle, ljudi, kad ja isprem ovo, evo šamponče, tu je šampon, idemo posle da, koji sam debil, pa da te jebem joco u glavu, kad zaboravim rukavice da stavim, brate, i sve se umazim, no, normalno, gledaj, gospode, ništa, ljudi, vidimo se za 20-25 minuta, kad dođem, onako na macke, onako frizuru ću namestim, brate, ću da obrijem ovdje, ću da oblikujem bradu, sve ovo, onako da bude. Ljudi, rekao sam da ću dođem
u pola deset, evo je 11 i 10, brate. 11 i 10, uopšte nisam mogao, nisam mogao da skinem ovo govno. Okej, kosa, okej, brate, sad mi svi brkovi mnogo vide, brate. A? Kako se vide? Brada isto. Ono, drugačija. Kosa, kažu da je dobra. Ali je bemliga meni, ja ne znam sad kako mi se čini, mnogo mi pruge ostale sa strane, mnogo sam prelazio, ja sam mislio da to može, brate. Demo, ujebate, čekaj, znači, dobro. Ovde mi je ostalo mnogo crno, ovde. Tu, ujebate, ovde. Kaže, sutra dva pranja i to je rešeno, brate, nego... Nego... čudno izgleda, a? Mnogo drugačije, gledaj, sam sebe mogu prepoznam, mnogo sam bet crn. Ja sam te još crnije da uzim od ove precrno, ej. Gospoda. Ne mogu imat pozadih kako mi je najmešan telefon, stavim oko ogledalo. Gledala ja ne ogledalo. A, kako? Sam od pozadih, a? Dobro, a? Dobro, znači, hvala. Dobro, šta god da ste rekli. Pa gledaj, ljudi, ste vidi. Ljudi, pišite u komentarima kako vam se čini ovo što sam naneo na svojoj glavuđi. Ono, da li vam se sviđa ili vam se ne sviđa, obavezno pišite, da vidim, baš me zanima. Dolar pa me pogledajte. Zivam se, ono mislim vidite. Malo, gledaj neke pruge oko ovako usta, oko nosa, oko obrve. Lele ljudi, ovo za malo da zaboravim da vam ispričam. Znači, preko, skoro sat vreme sam ja pokušao da skinem ovo sa face što mi je ostalo. Uzeo sam šampon, pa sam pravo 3-4 puta sam kosao pravo, ništa stoji. Uzeo sam šampon u peškir, ali peškir neki kao šmirgle dođe. Pa sam trljao, pa kad počete crveni koža, ne. Znate što sam uzeo na kraj? Uzeo sam, ljudi, kad smo počeli radimo fiću, uzeli smo onaj kao tečni sapun nešto, ali u tubicu jednu. I unutra ima, brate, kao pesak neki. To je mnogo oštro, to skida ulje, ljudi. Majstori skidaju ulje. Znači, ono, kad popraviš kola, pa budu ruke crne, ništa drugačije ne može da skine. I brate, to sam uzeo na peškir i ovo, kad sam počeo da derem, ja mislim sam krv pustio, brate. Koliko i ništa, ne može skine. Ništa da mora se čeka, bukvalno dan, dva. I onda će kao se skine, to je bemlija, možda neće. Možda ima transplantaciju kože, pa bemlija će imam od dupe da mi skinu i stavio na glavu, brate. Lele, pa pričam gluposti, ttt. Ništa ljudi, to je bilo to, pišite u komentarima kako vam sviđa ova moja nova frizura. Ne frizura, frizuru sam već promenio, u stvari pivo ovo spada po frizuru. Boja kose, brade, brkova i ostalih dlaka, brate, na glavi. To je bilo to ljudi, hvala što ste gledali, vidimo se u narednom klipu i doviđenja.